muslimanskom, znači na Da. islamskim radio emisijama govorili između ostalog o svojoj dobroti, o svojoj vrednosti, o tome kako se pozitivno ponašaju prema stanovništvu. Uvodili su zarobljenike u te emisije u kojima su zarobljenici govorili kako se humano ponašaju I odnosi prema prema njima, njima, da. a pritom su u one frekvencije koje se ne prepoznaju, koje utiču direktno na ljudski mozak, a pritom nisu u javno prikazane, u njih klonirali i emocije, recimo straha, tako da su ljudi koji su učestvovali u tom ratu, ljudi koji su bili vojnici, rekli da nikad ništa strašnije nisu doživjeli, jer nisu mogli, recimo, da dođu protivionci na mesta gde treba da sedu kao nišandžije, ili da dođu na sisteme, protivraketne sisteme, da koriste rakete. A evo, u januaru ove godine NATO se pohvalio da je njihovo elektromagnetno oružje može da obezbedi i tako da nijedan vojnik ne može da drži pušku u ruci, a kamoli da nišani u U određenim američkom vojniku. situacijama. Jeste. To meni tako izgleda nestvarno zapravo, a sve je u vašim knjigama gotovo Objašnjeno je na objašnjeno osnovu i njihovih. dokazano. Na osnovu njihovih, da, Jeste, njihovih. materijala i na osnovu njihovih izjava i svega onoga što je Istraživanja, vrlo istraživanje. ozbiljnih istraživanja, jer su Da. tu napisane tačno koje institucije istražuju. Znači, ja u svojim knjigama pišem tačno nazive institucije u kojim se istražuje, jedinice, gde se nalazi Gde se jedinice, primenjuju, da. gde se primenjuju, na kojim frekvencijama Znači, rade ti ništa vi uređaji. niste izmislili novo. Nisam ništa, zato što, pa recimo, zanimljiva je knjiga, Ova. ne ta, nego Ne, jedna od mojih knjiga, prethodna. Skriveno misleno oružje, u kojoj sam napisao o državi Maryland sve što sam do sad saznao. Nikad nećete saznati sa interneta toliko o državi Maryland, To su a tamo rekli. su svi sistemi koji su u vezi sa ljudskim mozgom, znači svi sistemi koji su u vezi sa kontrolom ljudi, sa kontrolom uma. Tamo su prvi naučnici govorili o kontroli uma, baš u toj državi. U toj državi je komanda NSA, znači Američke agencije za nacionalnu bezbednost. Tamo su svi instituti koji su vezani za hemijske, biološke ratove. Znači, Maryland je zanimljiva država i po tome, kad bi je neko crtao, on bi mislio da je to pripada najsmešnijim crtanom filmu. Ne možete da verujete da postoji takva država, takvog oblika. Jel? A Šta, na granici mislim. ona je, da, granice Marylanda su jako smešne, mislim, Da. zato što su... Obično su od ovih drugih prave Pa ima granice nešto, i nešto da. ima pravih, Da. nešto vrlo je zanimljivo nacrtan Maryland. Ali šta je još kod njih zanimljivo? Da je ona serija čuvena, dosije ih tamo snimljena. Ali još zanimljivije da predsjednik kad izađe, predsjednik SAD-a na biciklu u šetnju, jeli, u svoju vožnju, on izlazi u Maryland. On je zapravo izašao u dvorište, Bele kuće je već Maryland. Znači, mnogo ljudi ne zna koliko je to zanimljiva država. Zanimljivo je, recimo, da je Institut Johns Hopkins, jedan od najčuvenijih na planeti, sve multilevel sisteme izmislio i da ćete uvek imati na njihovim prospektima Baltimore i državu Maryland. Znači, hoću da kažem kako malo ljudi znaju o svetu u kome žive. Svi satelitski sistemi se kontrolišu iz Maryland države. Ja to govorim Maryland je samo, prototip. ja to govorim zato što pričamo Da, o argumentaciji. Mi pričamo o tome da. da li su ove knjige zasnovane na čemu. One su potpuno naučno zasnovane, potpuno su argumentovane. Jedna od mojih knjiga je preargumentovana knjiga, Satana se više ne krije, i je toliko argumentovana da je ljudima, kažu da je teška za čitanje, jer sam preterao sa brojem podataka, I a to sam morao, ukazivanjem, da. morao sam to da uradim zato što sam bio u vojsci na visokoj funkciji, i vojska je imala problema zbog toga što ja pišem
recimo, Sjedinjenim Američkim Državama i ja sad, umjesto da kažem da su to, da je to Eldorado, da tamo treba da idemo, da treba samo da kupimo zelenu kartu, ja tamo napišem, recimo, na dve stranice u crticama šta je sve tamo nedemokratsko, da je to država u kojoj su pre neku godinu u jednoj od država ukinulo i robovlasnički poredak, znači da je to država gde se najviše kontrolišu ljudi, da je to država sa najviše zatvorenih ljudi, da su oni potpuno neslobodni, da su oni pod potpunom kontrolom. Oni Britanci su ljudi sa najmanje slobode na planetu. Imaju oni lične karte sa mikročipovima? Oni nemaju lične karte, oni imaju one socijalne karte u kojima imaju mnogo više podataka nego u svakoj ličnoj karti, a nameravaju da se unifikuje taj sistem, tako da Veliki brat je već dao zadatak i Evropskoj uniji, mnogi su se bunili, Britanci su odbili mikročipovanje, ali im sledi, znači do 2010. godine Evropska unija malo po malo na fini ili nefini način, znači ili javno ili tajno, ili će biti to podmetnuto, u svakom slučaju ide ka tome da se mikročipuju za sad dokumenta, već mnogo ljudi imaju, već mnogo ljudi imaju koji su dobrovoljno mikročipovani, znači već se, to je sad propaganda ovo što se radi, znači propagira se mikročipovanje, posebno posle 11. septembra 2001. godine, kada su počeli otvoreno da govore, pošto se sad proizvode mikročipovi za unošenje u ljudski organizam, koje ne odbacuje ljudski organizam, to su veričipovi koji su praktično u pripremi za sledeći period. Znači, mi smo posle 11. septembra dobili to da otvoreno na televiziji, na televizijama po svetu govore da su ti ljudi u bliznakinjama imali mikročipove u svojim telima, bilo bi spaseno bar još 50% ljudi, jer bi se tačno znala njihova krvna grupa, brže bi se reagovalo, znalo bi se tačno gde se nalaze, na kom spratu, gde su zaglavljeni, sve bi se znalo o njima. I zato što nisu bili mikročipovani, zato su stradili mnogi. Iako je cela ta priča o bliznakinjama zaista jedna od najvećih misterija koje se dogodilo u poslednje vreme, a ja sam siguran da je 11. septembar obezbedio dve stvari. Prvo, famu o teroristima, koja je odgovara Velikom bratu i širenju NATO-a na istok, znači osvajanju istoka od strane Zapada, odnosno od strane megakapitalista, i drugu stvar, da se uvodi nanotehnologija na mala vrata, odnosno da mi prihvatimo nanotehnologiju i mikročipovanje, odnosno da prihvatimo kontrolu ljudi i kontrolu uma kao nešto što nama može da spasi život u budućem. A što kažete da je misterija bliznakinje kad su u pitanju, a kad je Pentagon u pitanju? Tamo je smešno. Znači, da se nešto razumemo, bliznakinje su pale to, tako da iz vojnički gledano su da. Pale tako kao da su ih srušili inženjerci, a ne avioni. Da. Tako izgleda vojnički gledano. To ja ne znam šta se dogodilo, ali po nekim filmovima i dokumentarcima izgleda da su srušene ne avionima. To je vrlo zanimljivo. Ja sad neću da ulazim u to, jer to je vrlo kompleksno i delikatno. Nije to lepo reći ako nisi siguran u to, da. Ali je zanimljivo da recimo ni dva Tomahawka nisu uspele da sruše naš simbol Novog Beograda, znači jednu zgradu koja, pritom, onaj žiroskopski sistem nije bio stabilan. Znači, CK, i nalazi se CK, nalazi se u pesku. Da, u pesku. Znači, prosto nije normalno da dva Tomahawka sa toliko eksploziva ne mogu da sruše
takvu zgradu, da a da skelet. Pritom avion može da sruši onakve konstrukcije za kakve tvrde da su bile te konstrukcije. A što se tiče Pentagona, tamo je smešno. Zašto je smešno? Pa zato što je sigurno da tamo nije udario onaj avion za koji oni pričaju, jer onaj otvor koji je napravljen se pravi samo eksplozivom. Ono ne, znači da je tamo bio neki avion, on bi krilima udario i ne bi bilo samo jedan otvor, nego bi se bar negde ocrtala ta krila. Nema nigde krila, ali ima motor, i to ne od tog aviona, nego od jednog drugog aviona. Znači motor je... To znači da je tamo jedna režija... Simulacija. Kompletna. Ona liči više na račak i markale i na neke slične stvari koje smo mi već... E sad, kad već govorimo o tim praktičnim primerima i ono što gledaoci mogu da vide na raznim kanalima i onako deluje i zanimljivo, deluje i zastrašujuće, ajde da vidimo kako smo mi uspeli sa našim prizemnom tehnologijom, prizemnom tehnikom i oružjima i oruđima, ali sa nekakvim ipak znanjem da srušimo tog nevidljivog. Pa da vam iskreno kažem, ja sam, kada sam prvi put se pojavio kao portparol Vojske Jugoslavije, ja sam rekao jednu drskost koja je valjda ostala još uvek na internetu. Mislim, sve što sam rekao, da kažem drsko, je još uvek na internetu. Posebno to da ćemo se vratiti kad tad na Kosovo i Metohiju, recimo takve stvari su ostale. Dobro, sve se ali, obistinilo što ali, je, da, do sad i mislim da će se i ovo obistiniti. Ali ovo što hoću da kažem, ja sam u tom prvom obraćanju rekao da smo mi imali njihovo oružje, oni naše oružje. To bi bio potpuno neravnopravan rat, jednako neravnopravan kao je, jer bi oni bili potpuno uništeni, jer smo mi imali, kao da mi smo imali pračku naspram rakete. Znači, toliko smo bili slabiji tehnički i tehnološki u odnosu na njih. Da brojčano ne govorimo o odnosu snaga, to nije kvalitativno, odnos snaga je bio nesamerljiv, ništa to nije bilo logično, ali smo se mi suprotstavili ipak i uradili to što smo uradili. E sad šta je zanimljivo? Znači, mi ne samo što mi više znamo od njih, Naše škole su jače bile do sada. Vi ste do sad pričali da mi ipak nismo dovoljno od malena počeli da učimo i izučavamo. Ja govorim o vojnom sistemu. Ali pokazalo se da mi ipak više znamo. Mi više znamo od njih zato što mi moramo, mali smo, znači mi učimo i njihovo oružje. Oni ne uče naše oružje. Šta će njima neko zaostalo oružje, što da uče to? A mi znamo da koristimo svoje i plus znamo njihovo da koristimo. Znači, čak i kad šta god otmemo, mi možemo da koristimo i njihovo oruđe. Prema tome, uvek smo bili u nadmoći u odnosu na nekoga ko bilo gde pogreši. Ali, nažalost, ovde je bio odnos snaga nevjerojatno nemerljiv korist. Drugo, ja se uvek ponosim svojim protivioncima, nisam bio u ratu ulozi protivionca, ali zamislite vi ljude koji znaju šta je Tomahawk, znači znaju odakle je lansiran, znaju šta nosi, koliko eksploziva nosi. Znaju ga u dušu, što kaže. Znaju ga u dušu. A oni ga čekaju, recimo, sa topom, sa Hispanom koji ima domet 1500 metara. I sad treba tu čekati taj Tomahawk. Ili recimo, najveći domet cevnog sistema 4000 bofi, 4000 metara. Dakle, vi sa 4000, to je najveće, njih ima samo u zapatu aerodruma, nema ih svuda po teritoriji. Vi čekate nešto što dolazi iz šeste flote i programirano je i ide po neku putanji, koristi recimo tok reke i šta znam, i dođe i ide prema Beogradu. A vi treba da branite Beograd. I vi sad... Ne samo što ste hrabri, pa ste na položaju i ne bežite odatle, nego morate da razmišljate o tome ako ga oborite, gde će pasti raketa. Da. Znači, ako oborite tu raketu, a mi smo oborili dosta raketa, znači, gde će pasti raketa, jer možete da oborite nad svoj grad i da poubijete svoje ljude, a oni su možda usmerili kao što jesu. Mnoge rakete su usmerili na vojne objekte gde nije bilo nikoga i oni su znali da nema nikoga. Oni su vežbali precizna dejstva. Precizno to se zove, u njihovoj doktrini to piše. Znači, u njihovom
kvartalnom izveštaju, oni su rekli da vežbaju precizna dejstva. Između ostalog, tako su pogodili bombom, na primer, u Nemanjinoj 9 zgradu, direktan pogodak bombom, svi su se pitali koja je to vrsta bombe, jer je nova vrsta, pa su onda tako pogodili generalštab jednu i drugu zgradu, pa tako MUP, pa televizije, republički, pa televizije, pa sve to, znači zgradu po zgradu. To su precizna dejstva, direktno su pogodili. A mi smo mogli da srušimo neko od tih, pa da padne na gradsku četvrt. Znači da nam poubija stanovništvo. Znači mi smo imali duplo odgovorno, znači izuzetno važno to. Velika stvar bilo za narod, što su protivionci ne samo bili na tim svojim mestima, znači praktično oni su znali da propuste nešto, je li tako? To smo mi dejstvovali, pazite, ne znam da li znaju samo Beograđani, znaju i Novobeograđani, da je narod bio na zgradama i aplaudirao kada su recimo protivionci dejstvovali sa svetlećom municijom i sad se vidi, tačno se vidi kako leti raketa i vidi se mlaz metaka. Naših metaka koji ide prema toj raketi. Znači, prosto, to je bilo ličilo na vatromet. I onda vi čujete narod kako aplaudira. Ko će da kažem, pazite, ko je rekao to hrabar narod koji za vreme noćnih raketiranja, koji su uglavnom bila noćna, kako se sećamo, uglavnom bila noćna, oni su to radili i radi atraktivnosti. Oni su se ovde igrali, sve vrste oružja su isprobali, zato je upotrebljeno i kasetno oružje koje je zabranjeno, zato su koristili osiromašenim uranijum, igrali su se meteorološkog rata, zato kažem igrali, zato što su nam pravili oblake i munje, sve ono što mi nikad nismo videli, doživeli smo u tom ratu. Ova čuda na dalekovodima. E sad dolazimo do toga kako smo mi uspeli da oborimo neoborivo. Znači još jednog smo se mi sa njima poigrali i udarili takav šamar da oni ne mogu da nam oproste. Dakle, samo to da smo uradili, to je dovoljno da ti NATO ne oprosti to poniženje, da im srušiš mit o nevidljivom avionu. On nije zapravo nevidljiv. On je nevidljiv samo za radarski snop. Znači, radarski je nevidljiv. Zbog toga što se odbijaju talasi drugačije. Ali svaki radar koji se uključi prema takvom avionu koji se prati sa kompletnom eskadrilom, znači sa brojnim avionom, ima ogromnu podršku, znači takav avion je praćen kao što je praćen u okeanu nosač aviona, tako isto ovamo njega prate avijacija svih mogućih vrsta, od izviđačke za ometanje, sve je tu su helikopteri za spasavanje, sve je u tom letu. Dakle, i sruše ga, Srbi ga sruše i naravno još jednom se upišu u istoriju. Tu je određeno nešto što je napisano već. Znači, čovjek koji je učestvovao u tome objasnio kako je to uradio, to se ne radi tako što su uče neki taktički postupci, kada uključiš, kada isključiš, koliko možeš da isijavaš snop i tako dalje. Znači, naši su i to znali. A tamo, ono što smo spasili, onoliko tenkova na Kosovo i Metohiji, to zato što smo isto poznavali odlično raketne sisteme, njihove, kako oni funkcionišu, kako izviđaju, i, na primjer, oni su stavljali obične lavore, zagrevali i napravili izvore zračenja na koje su izvor toplote na koje su išle rakete koje idu na izvore toplote, tako da su oni potrošili mnogo raketa na lažne položaje, lažne objekte i tako dalje. To mi učimo u školi, zato hoću da kažem, nismo mi ništa uradili tamo što nismo već učili, što znači da smo mi imali jako dobru školu. Uradili smo, opet vraćam se na prvu rečenicu, najviše što može da uradi neko ko raspolaže sa toliko sredstava i sa takvim sredstvima,
I pritom nismo bili vojska koja je kukala na tim što nemamo para, jer smo bili svesni da nam narod nema para, država nema para. Ste sumili, mi od 1985. godine nismo dobili u budžetu ni dinara za modernizaciju, znači, ovih sistema. Imali smo do tada jednu od najsavremenijih vojske na planeti, ali od 1985. kada se razbijala SFRJ po nečijim zamislima u kojima su učestvovali i mnogi u našim političkim vrhovima po republikama, vojska više nije dobijala dovoljno sredstava da se modernizuje i mi od tada i nismo mogli da imamo bolja sredstva. Znači, zna se tačno šta je jedna tehnološka generacija, nekad je ona bila 7 godina, pa 5 godina, pa sad se to se može preko noći, da. Pa to se može prepoznati po tome kojom brzinom izlaze novi tipovi računara, jer je to nova tehnološka generacija. To je praktično, znači, da. To je generacija. Čim je nova generacija, oni uvedu novu tehnologiju, novu generaciju naoružanja i ovde su čak između ostalog trošili raketne sisteme i ostale sisteme za starelije da bi obnovili svoju sa novom generacijom. To se tako stalno radi. Pa njima je bolje da pošalju nama rakete nego da moraju tamo da ih uništavaju. Prvo treba da troši sredstvo za to, treba uništiti, kao što su se sad pojavili sa nama. Oni se igraju sa nama i sa našom novom vlašću koja se ili ne razume u odbranu ili sarađuje sa njima, jer traže da mi uništamo sami svoje ono preostalo naoružanje. Recimo, koliko raketa su tražili sad da uništimo, na primer, raketa koje smo mi nekada su on, to bilo najsavremenije rakete. Da. A sada oni kažu da moramo da uništimo tenkove, da uništimo rakete. Pa uništavamo. Pa uništavamo ih zato što kažu, trošimo, ili svoje naši sredstva koji se bave odbranom ne znaju šta je odbrana, jer mi smo to uzeli od svog naroda. Nisu oni nama dali pare za te rakete. Da, da. Nisu oni dali nama novac za tenkove. Nisu naši M84 bili u jedno vreme pošteno. Da, to je narod platio. I narod je jedini koji ima pravo da odluči o tome, ili da ih negde stavi na neku poljanu, da ih postroji tamo kao što su to radili u istočnoj Nemačkoj, pa neka stoje tamo, pa neka rđaju, ili da bilo što, ali ima pravo da što je on uložio. Kao što ja kažem, evo, ako hoće da nas mikročipuju, ako hoće da nam uvedu, recimo, lične karte preko neke američke firme, kao što su to pokušali prošle godine, neka plati CIA. Jeste taj poduhvat. Taj poduhvat, da. Ako ko će da nas oni kontrolišu, jer kada se otkrije put tih 100 miliona evra koji su date za lične karte sa mikročipovima, i kada se dođe do toga ko je to nama ovamo uputio, onda i u tom sistemu se nađe i NSA, i nađe se CIA, i nalaze se sistemi koji su jako visoko i koji su mnogo, znači, koji bi mogli da koriste te sisteme ako naši budu sarađivali sa njima, kao što su se hvalili neki naši predstavnici iz politike da su, recimo, CIA dostavili neke CD sa našim podacima. Mislim, oni su rekli da je to saradnja sa CIA-om. Znači, ja sam zato, ako će nas već kontrolisati, pa neka onda oni to plate. Zašto bismo mi platili da nas neko kontroliše? Da, duplu štetu ima. Pa nije red. Da. Ne znam šta da kažem, prekoračili smo vreme, ali ne smeta. Ja bih samo za kraj sad da objavimo broj telefona i čisto da Svetozara Radišića, Vrščanina i doktora koji je ovako zanimljivo pričao sve ovo vreme, ja sam zanemeo slušajući ga, verujem kako je to na tim masovnim tribinama i predavanjima koje imate, jer razgovarate sa publikom. Sve vreme, mislim, odgovarate na pitanje. Prilike sat i po vremena ja govorim, a skupovi budu i po 2-3 sata. Nekad se oduže. Kada držim predavanje, ja neću reći gde sad držim predavanje, ali vrlo zanimljivo i nekim jako važnim ličnostima,
dešava se da ne idu na ručak, mislim, traže da ostanu dalje, da ostanemo, da dovršimo ta pitanja, odgovori, tako da, da bude sve jasno do kraja. Ne znam, vi ste meni sad malo uticali na koru velikog mozga, pomutili ste mi malo ono što sam ja sve... Ja se nadam da nisam nikog uplašio, jer u ovoj knjizi Nestanak velikog brata sam napisao kako će nestati veliki brat. Pazite, 2012. Mnogi kad govorimo o knjizi, pitaju se što sam ja napisao 2012. Tako mislim. Da, da, da. Ja sam napisao 2012. To što se ne vidi iz, te tačke. Ali vi ste svojevremeno, samo da vas prekinem tu, svojevremeno ste vi meni pričali, da. Niko drugi to nije mogao, ja koliko se sećam, da se u Americi, da su se 70-ih, 80-ih godina igrale igrice. Da. Igrice, znači, deca su na, šta su imali već, kompjutere ili one džojstike i šta ja znam. Da su igrali, bitka za Zagreb. Da, bitka za Zagreb, rasparčavanje Jugoslavije, bitke razorade. Sve se to zapravo dogodilo. Znači, u toj igrici za decu, koja je objavljena 1977. znači pre smrti Josipa Broza Tita, u Njujorku je bila igrica za decu gde je pisalo tačno kako će se razbiti SFRJ i Jugoslovenska narodna armija, a scenariju napravljen u vojnim institucijama i objavljen u vojnom časopisu Strategy and Tactics. Da, i vi ste to prvi put zapravo obelodanili i ispalo je da je to tako. I sve ovo što ste večeras rekli i što ste napisali u ovim sve knjigama, se dogodilo, da sve se dogodilo ili će se dogoditi. Da, nešto će se dogoditi. Na sreću, dogodit će se i to da posle 2012. godine mislim da ćemo se osvestiti prvo do te 2012. mnogo brže nego što smo svesni. Mnogo toga će se dogoditi sa ljudskim mozgom. Promene koje su naučnici već dokazali, posebno u vezi sa Schumannovom rezonansom, to znači da osnovna rezonansa na kojoj sad vibrira ljudski mozak se pomera od 7,83 Hz prema 14 Hz, što će izazvati velike promene u svesti. Drugo, 2012. godine prolazi kompletan sunčev sistem kroz centar Mlečnog puta, što znači kroz centar naše galaksije, doći će do novih promjena. Mi ulazimo u novi kosmički sklop koji će utičati i na našu planetu, između ostalog, i uticat će i na svest ljudi. Znači, naučno, a na dušu? Posmatrano, apsolutno na dušu, jer je duša je u subatomskom području. I nama je sad važno samo da se ne dogodi ovo što ovi ljudi koji zaista ne znaju da misle, poput Georgea Busha, znači čovjek koji ne govori ono što misli, nego ono što mu se kaže, koji preti trećim svjetskim ratom, koji govori o hladnom ratu, govori o nuklearnom ratu, znači poput tih ljudi, ako oni i dalje budu mislili o tome da mogu nešto nuklearnom energijom da urade, onda ćemo mi doći u situaciju da nam budu uništene duše. Ne ljudski organizmi, nego subatomska fizikus, energija je na nivou ljudskih duša. Ljudska duša vibrira u istom području u kojem i atomska energija. Zato je atomska energija opasna za ljudski rod i mislim da se to neće dogoditi, zato što će pre toga mnogo toga da se dogodi. 2012. godine izgleda jako blizu, ali s obzirom da je istorijsko ubrzano vreme, neverovatno mnogo toga će se dogoditi do te godine. I mislim da 12. na 12. A znači, ona je spomenuta kao godina koja je mistifikovana. Da. A ja u ovoj knjizi pokušavam da je demistifikujem, znači da recimo kalendar Maja o kome se govori da kao kraju istorije i kao kraju čovečanstva, da to nije istina, nego da ulazimo samo u jedan novi kosmički ciklus. Da, ne samo za kalendar Maja, nego ste se zapitali i za sve ostalo, da li je istina, da niko se nije setio pre vas da se zapita. Ja samo da pozovem na minut, dva naše gledaoce, ili se nešto dogodilo sa frekvencijama ili sa talacima, prosto neverovatno da niko nema smelosti da okrene naš broj.
čisto ovako da vas čujemo kako ste doživeli ovaj večerašnji program, ovo obraćanje gospodina Svetozara Radišića, našeg vršćanina koji je eto jedini stručnjak ovakve vrste, možda nije jedini, ali je među prvima koji se bavi ovako zanimljivim proučavanjima i rekao bih, sad je ovo već publicistika. Sa vojnog, vojnog aspekta je sigurno jedini, u ovom prostoru, ali da. U svetu ima mnogo, treba pročitati sjajne knjige. Rusi... Vi ste u stvari morali pre svega ovoga da Rusi se nahranite sa tim knjigama. Ja sam se nahranio. I sa sadržajem tih.